između, od prilike sada govorim, ali između 8 meseci i godinu dana istražujem građu za knjige, a knjigu pišem od prilike između 2 i 3 meseca. Dakle, samo pisanje. Mnogo duže traje taj istraživački proces. Onaj ko je čitao moje knjige, verovatno zna, sve su izmaštane, ja pišem fikciju, dakle, likovi su izmišljeni, priče su izmišljene, ali epohe, istorijske činjenice, dakle, vreme u kojem se radnja dešava, sve je verodostojno i istorijski ispravno, tačno, proverljivo. Ja puno ulažem u svoje knjige i svog džepa, naravno, te tako sam, recimo, evo daću primer, sad gledamo tu knjigu, pa za Koper iz Berlina sam putovala i u Sankt Peterburg, i u Berlin, dakle, za knjigu Nite nemate, Italiju i na Dolomite, i na Siciliju, naravno, poslednje proleće u Parizu, i u Francusku, i u Rusiju. Dakle, mnogo istražujem i prosto mi je, znate kako, ja filmski pišem u slikama i onda mi je puno lakše kada doživim damare, atmosferu nekog grada, mesta, sela, kuće u koju uđem, muzeja, etnografskog muzeja, kada pričam sa ljudima, kada ih upoznajem, onda kasnije to prosto, kako bih vam rekla, u mojoj mašti dobija neku drugu dimenziju i čini mi se da i čitaocima biva uverljivija priča kada je oni sami doživljavaju. I kada me pitaju, često me pitaju novinari, zašto se okreće prošlosti, zašto pišemo o epohama, zašto pišemo neke prošlosti vremenima, ja uvek kažem zato što mi današnje vreme ničemu ne inspiriše. Dakle, ne može da me inspiriše, mene barem, ja sam dete analogne generacije, ne digitalne, dakle, u moje vreme se pisalo rukom, nisu postavili kompjuter, nisu postavili mobilni telefoni. Dakle, mi smo, ja kada sam bila devojka i kada sam izlazila, čuli smo se na Vixi, jeli, telefon i kažemo, nađemo se sad, ne znam koji, ako je neko od vas ikad bio u Novom Sadu, na glavnom trgu je spomenik Svetozaru Miletiću. Znači, nađemo se kod Svetozara Miletića u 5 popodne, ko došao, došao, ko nije, doviđenja, prijatno, nema. Nema. Nekako smo, čini mi se, danas postali odruđeni i to je nešto što mene onako lično voli i prosto mi je, i sama to po sebi vidim, kad negde krenem i se poravim obrnikom, šta ću sad? Zrušio, kao da sam ostala bez ruke, toliko smo postali ovisnici o tim nekim stvarima da nas to, mislim da nas tu život negde melje i da se udaljavamo jedni od drugih, što je tužno.